Počeo je školski raspust, a sa vezanih 6 neradnih dana koji predstoje, veliki broj građana odlučio je da praznične dane iskoristi kao odmor i otputuje. Na kojim će destinacijama građani Srbije provesti neradne dane, a koliko Beograd očekuje turista, gosti jutra su Miodrag Popović, direktor turističke organizacije Beograda, i Milan Vasić, direktor turističke agencije Plana Turs. Dobro jutro, gospodo, i hvala mnogo što ste danas naši gosti. Eto, gospodine Popoviću, da krenemo od toga koliko je turista došlo u Beograd. Jel se već primećuje veliki broj turista i koliko se očekuje u narednih nekoliko dana? Odmah da vam kažem da smo mi među onima koji prvo imaju vaskršnje praznike kada je većina sveta već proslavila Vaskrs, s jedne strane, a s druge strane, prvomajski praznik je jedan specifičan praznik koga mi slavimo, pa Boga mi zadnjih ne mogu ni da izračunam koliko godina, svakako 45. na ovamo. I to su neradni dani. A ono što su neradni dani za naše građane, svakako nisu u toj meri na taj način neradni dani, sve možda za neke zemlje u regionu koje proslavi Vaskrs kad i mi, ali i onda oni ne slave 1. maj. Znači, generalno, mi jedini imamo to što volimo da kažemo, mi spajamo. Međutim, već negde od aprila meseca kreće ta neka viša sezona kad govorimo o Beogradu i negde od polovine aprila meseca Beograd se polako puni da bi tamo negde krajem aprila, početkom maja bili gotovo popunjeni smešteni kapaciteti i hotelski i u privatnom smeštaju koji je postao, naročito od korone, vrlo važan element turističke ponude Beograda i kada računate uopšte koliko vam je ljudi došlo i kako popunjeni smešteni kapaciteti, njihova uloga je vrlo značajna. Kao što možete i sami primetiti, Beograd je pun. Naravno da smo mi zadovoljni i naravno to ima veze i sa manifestacijama po kojima je Beograd čuven ne samo u regionu, već u Evropi i u svetu i manifestacijama koje mi sami organizujemo, ali posebno sportskim. Evo, završeno je prvenstvo Evrope u boksu. Jeste, bila čak i juče, to ćemo posle s Ninom ponovo pričati, ali juče je bila i finale FIBA Lige šampiona u košarci. FIBA Lige šampiona, maraton. Maraton koji nikad veći, nikad brojniji. Preko 70 predstavnika različitih zemalja su bili učesnici maratona. Konačno, ne najmanje važno, pred nama je taj period u maju mesecu kada ponovo imamo velike sportske događaje, Evropsko prvenstvo u svim plivačkim sportovima koje traje nekde više od 2 nedelje, gotovo 3 nedelje će trajati. Očekujemo negde između 8 i 12 hiljada takmičara i timova, odnosno ekipa koji ćete učestvati. Pa sad pomnožite puta koliko noćenja je to. To su ljudi koji iz turizma to vrlo dobro znaju šta znači. I na kraju, ne i najmanje važno, Dani porodice, dakle manifestacija koja promoviše određeni duh, duh Beograda na kraju krajeva i koja ove godine traje 2 meseca. Dakle, mi smo nju počeli, ona će pretežno vikendima trajati sve tamo do 15. juna kad je zatvaramo beogradskim karnavalom. Detaljnije ćemo sadržajem uskoro, ali samo kratko na kapacitete da se vratim. Kakvi su trenutno kapaciteti i koliko neko možda i hoće da dođe, možda i naši ljudi koji rade u inostranstvu, žive u inostranstvu, da se vrate u Srbiju, dođu u Beograd. Kakvi su kapaciteti trenutno? Baš imajući u vidu i ova neka sportska dešavanja i sva propratna dešavanja. Tako je, dakle, hotelski kapaciteti su uvek negde popunjeni između 70 i 80%, tako će biti i sada. Možda čak i nešto više. Međutim, ono što je napravilo razliku i što pravi razliku tamo od 2021. godine ovamo je privatni smeštaj koji nadomesti, hajde tako kažem, ne samo po svojim kapacitetima, već i sa svojom cenom koja je niža u odnosu na hotelske cene. I takav trend je svuda u svetu i oni poprilično povećaju taj broj noćenja i njihovi kapaciteti, koliko sam ja upoznao, su takođe popunjeni ne potpuno, ali oni daju neku mogućnost da vi ležernije prihvatate goste, pogotovo iz inostranstva. 85% svih gosti u Beogradu su stranci. Oni ostvaraju 80%, preko 85% noćenja ostvaraju u našem glavnom gradu. Tako da, u principu, oni su vam ta neka rezerva, zlatna rezerva koju vi uvek imate. I, kažemo, od 2021. godine mi malo tu sad ležernije gledamo na ta neka vršna opterećenja i na velik broj ljudi koji vam dolazi. Ono što možete primetiti, dakle, ne samo po broju turista, to smo i kolege razgovarali od jutros, vidite i po cenama u kafićima. To je potpuno normalno za razvijene turističke destinacije, gde vam posebno po kafićima i restoranima. Doći ćemo do toga vrlo brzo, to je veoma bitno i doći ćemo do toga vrlo brzo, gospodine Popović. Evo samo da Milana pitamo sada, da se osvrnemo na ovaj deo kada naši ljudi tokom praznika putuju negde. Evo baš u Blicu piše da prema nekim grubim procenama očekuju se da za vreme prvomajskih i uskršnjih praznika skoro 1 milion ljudi otputuje samo u inostranstvo, čime bi značajno bio nadmašen rekord iz 2022. kada je
otprilike bilo oko 750.000 ljudi išlo preko granice. Kažite nam zašto su se najviše odlučivali, tačnije za koje destinacije, gde su najviše putovali, to jest najviše se putuje u Evropu, Evropska unija definitivno, Italija je broj jedan destinacija kao i ranijih godina, to je i ove godine, zatim posle toga sledi Turska, pre svega Istanbul i onda idu posle toga Španija, Francuska, Češka, Mađarska, Crna Gora takođe, zatim Egipat, Tunis, daleke takođe destinacije. To je ovaj deo već kada možda i letuju, idu i na letovanje, ali tako Egipat, Tunis, te neke destinacije? Koriste, da, to su otprilike od 7 do 10 dana aranžmani takođe za daleke destinacije, otprilike jer imamo, kao što znate, taj školski raspust je krenuo od prošlog petka, tako da imaju nekih 10 do 12 dana slobodnih i mogu da se iskoriste i, da kažem, odmor na tim daljim destinacijama, ali pre svega su aranžmani otprilike od 5 do 6 dana, uglavnom su to gradove Evrope, da li je to Španija koja ima dosta letova poput Barcelone, Majorke, zatim Malage, Valencije, zatim Pariza takođe koji je jako popularan, Istanbul koji sam malo pre pomenuo, Rim. To su najpopularnije destinacije ako pričamo o nekim avio aranžmanima. Jeste. A koliko ljude interesuju sada nekako, evo, gospodin Popović, i kad smo pričali, svi razmišljamo, možda nećemo negde putovati, na kraju svako negde otputuje u nekom momentu. To smo komentarisali pre nego što smo krenuli s ovim razgovorom. Koliko ljudi se odlučuje i za neke aranžmane autobuskim, recimo, prevozom? Da, jako veliki broj, naravno. Ili možda ide sopstvenim prevozom, ali preko vas traži neki smeštaj i slično? Najveći broj putnika, ako govorimo o brojnosti, putuje busom. To je dosta, naravno, veći, možda procenti u nekih 70% klijenata ide autobusom, 30% avionom, a naravno imamo putnike koji idu sopstvenim prevozom gde samo koriste hotel i eventualno usluge neke vodiča ako na destinaciji imamo u tom terminu nakon našu grupu, mogu da iskoriste i usluge vodiča za neke izlete. Rekao bih da je to jako, jako veliki broj. Da reći vam podatak da po prvi put ove godine se dešava da mi nekih 2 meseca pre samog polaska na put nemamo više mesta na nekih 80% destinacija koje smo imali u ponudi, što se nije dešavalo ranije godina. Znači da ako neko je malo zakasnio ili nije znao da li će ići ili ne, sada ako odluči da želi da ide negde, teško je da će naći neki aranžman. Nema šanse, evo, baš pogotovo ako govorimo o avio aranžmanima, nema nigde, bukvalno ja ne znam da li ima negde mesta, negde da može da se nađe da otputuje, tako da eventualno u sobstvenoj režiji ili ako je negde ostalo, evo konkretno ja znam u našoj agenciji mi imamo samo na jednoj destinaciji mesta u bus aranžmanu i to je ostalo još jedno dve sobe, samo za recimo 2. maj. E sad, gospodine Popoviću, da se vratimo na Beograd, eto, krenuli ste da pričate o nekim sadržajima, kakvi su sve sadržaje, osim ovi koje ste pomenuli još u Beogradu za turiste? Beograd je razvijena turistička destinacija, rekao bih, evropska, u okviru svog proizvoda koji nudi na tržištu, to su kratki gradski odmori, dakle ovde se ne dolazi na letovanje ili na zimu. To je poseban turistički proizvod. Element su naravno i vrlo važan, možda presudan, element su upravo događaj, jer što više događaje privučite, bez obzira da su oni sportski, umetnički, kulturni događaji, pa politički skupovi, međunarodni, takvi su vam svi veliki evropski gradovi i to vam negde obezbedi vam bukvalno mogućnost da vi u ovom nekom drugom segmentu imate, što se kaže, oči i uši okrenute prema vama. Tako je bio, recimo, evo, juče sa Beogradskim maratonom i nema bukvalno ni jedne, sad postoji konvergencija medija, nisu to sad, kad kažemo televizije, to je eufemizam, to je internet, to je sve zajedno. Dakle, sve to zajedno vam donese neku povoljnu poziciju i položaj da ljudi dolaze u vaš grad. Tako kada govorimo i o onome koji su vam sadržaji, koje možete. Neko je možda došao na maraton, ali je otišao u Narodni muzej. Ali je obišao Beograd. Ovo je grad koji u Evropi poznat kao grad sa dobrom atmosferom, možda jednom od najboljih atmosfera, ili pravljenjem dobre, pozitivne atmosfere u Evropi. Možda mi sebe tako ne gledamo, ali verujte, drugi nas tako vide. I zato dolaze u ovaj grad. Odakle dolaze najviše? Jel imate neke podatke? Da li to uopšte može da se... Bukvalno nam ceo svet dolazi. Ako govorimo o brojnosti, po broju noćenja, dakle ne po broju dolazaka, jer taj parametar je odavno izašao iz upotrebe, svude u svetu, ja mislim i kod nas polako da izlazi, nego govorite o broju noćenja, ali tu ostvarujete prihod. Dakle, kogod se bavi ovim poslom, govorit će o noćenjima i o boravcima na tom osnovu, a ne kroz broj dolazaka i odlazaka. Zaista je drugačije vreme. Ono što jeste suština je to je da već godine unazad, osim 2019. godine, najbrojni gosti
iz Evrope, pa hajde kažemo i sveta, su nam Turci. Oni ostvare najveći broj noćenja, nekdo oko 400.000 u prošloj godini. Ove godine će taj broj biti značajno veći, čak i u doba neko mirnije, februar, mart. Njihov rast je u odnosu na prošlu godinu, koja je bila rekordna godina, još jedna od nizu rekordnih godina, je bila negde, rast je bio negde oko 40%. Znači da će i ove godine biti u velikom broju. Mi očekujemo da se kao 19. godine vrati kinesko tržište, kada su Kinezi bili najbrojniji gosti i ostvarili najviše noćenja u 2019. godini. Inače, dolaze nam iz regiona, naravno, kad kažem, opet je to eufemizam region, to su zemlje bivše Jugoslavije, ali svakako i recimo Grčka, Bugarska i Rumunija. Kad govorimo o Bugarskoj i Rumuniji, pa sad već pomalo i u Mađarskoj, imamo značajan rast i broja dolazaka iz ovih zemalja, zahvaljujući kampanji koje smo imali proteklih godina. Izrael smo izgubili, nažalost, zbog svega onoga što se dešava, ali takav vam je posao u turizmu, u receptivnom turizmu. Vi uložite mnogo u jedno tržište, a onda se ovako nešto desi, pa ga više nemate. Tako je. Bar na neki određen period. Prema tome, kad govorimo o prekomorskom, dakle, Kinezi su ponovo u velikom broju, ali ne kao 2019. godine, veliki broj gostiju nam iz Sjedinjenih Američkih Država. Bukvalno nam, ne mogu više ni da odvojim, bukvalno nam ceo svet. Jasno, ceo svet, kao što ste rekli. Milane, što se tiče nekih cena aranžmana, kako sada za ove praznike, koje ste rekli da je veoma malo ostalo, ali tako i za predstojeće neke letnje aranžmane, jel su se cene menjale u odnosu na prethodnu godinu? To je nešto što uvijek zanima ljudi. Svakako da uskršnji prvomajski praznici inače imaju malo neke više cene u odnosu na periode, recimo februar, mart, kada se isto ljudi idu na te kraće odmore, city break. To je nekih 10-15%. Jeste se promenila cena. Sama cena aviokarata je recimo otišla na gore. Sam je autobuski prevoz je neznatno poskupeo, što naravno ne utiče mnogo na cenu kao avioprevoz. Avioprevoz malo više tu se povećava cena i hoteli kao sami na destinacijama jesu poskupeli svi. Kao što ste čuli, u Italiji sad su uveli recimo u Veneciji taksu. Od pre nekoliko dana su uveli ovu taksu koja se plaća 5 eura, ali je obavezno da se najavljuje gde mora svaki putnik da ima QR kod da bi ušao u Veneciju, tako da ima. Jeste to nešto povećanje. Kao i za letnje destinacije postoji povećanje. To je srazmerno kao i na drugim destinacijama, kao i drugim zemljama, tako je kod nas sve poskupilo. Otprilike nekih 10% do 15%, ako možemo da generalno kažemo, naravno, nekim destinacijama na manje, na nekim više. E sada, i gospodine Popoviću, da se vratim na ono što ste pomenuli, cene u restoranima, kafićima i slično, što se tiče Beograda, da li se menjaju u skladu sa praznicima ili ne, koliko se one menjaju u odnosu na posete turiste? Pa dakle, to je u svemu pa i u turizmu, u ovom industrijskom delu turizma ili privrednom delu turizma, jer je turizam pre svega društvena pojava, a ne samo privredne grane, jel? Tako da, generalno, zakon ponude i tražnje važi vam za sve, tako i u turizmu. Dakle, recimo, kada govorimo o hotelskom, aj sad hotelskom smeštaju, dakle, tržište potpuno slobodno funkcioniše. Prema tome, ono što ste mogli dobiti za 60 evra u februaru mesecu, sad ćete platiti u Beogradu 90 ili 110 evra. S jedne strane, s druge strane, tako je mi sa avioprevozom. Karte, ako kupite 3 meseca unapred, bit će jedna cena, 80 evra, recimo, ne znam, do Istanbula, iako imamo 5 letova dnevno između Beograda i Istanbula, ali recimo ako hoćete u ponedeljak da putujete iz ponedeljka u sredu, želite putujete u Istanbula, se vratite u subotu, pa platit ćete nekih 140-150 evra. Govorimo sad konkretno kakve su cene. Prema tome, ništa Beograd nije različit od Londona, Pariza, Rima, Praga, bilo kog drugog grada u svetu. Tako vam i u restoranima. Ako postoji kupac za tu robu po toj ceni, to će toliko koštati i mi naravno doživljavamo i nije naravno prvi put. Mi doživljavamo da nam u periodu od 2-3 meseca po kafićima cene odu gore. Ne postoji više nikakva državna kontrola, za Boga, cena, ako ta cena ima svoj... Ali to rade i sve destinacije, kao što ste sami rekli. I negde, ako ste velika turistička destinacija, uživate u dobrom prihodu koji ovaj grad i ova zemlja imaju od toga, pa neke stvari morate da shvatite da će postojati i da moraju da postoje, a to su te cene. Sad, da li su cene realne ili nije, to će najbolje reći, recimo, hotelijeri, jer ako je kod onog drugog popunjeno 100%, a kod njega 85%, pa nije to samo do izgleda hotela, već verovatno ima nešto u ceni. To je sad i druga tematika. To je potpuno druga tematika. Hvala mnogo, gospodo, što ste danas bili gosti jutra. Hvala vama.